Molim te, uslovi, uslovi, uslovi. I zamolio bih vas da se malo uozbiljite što se tiče uslova, dva taoca su u pitanju. Slučajno, uslovi bez GPS-a, bez spajkova, slobodan prolaz i bez udaranja. I popravka. Dva taoca su u pitanju. Kako ne može? Znate da je ugašena, uklonjena tačno. Nikad ni bila upaljena, nemoj da lažete, samo bejtate ljude, tako da... Što misliš, da sad tebe plaši? Okej, nek bude onda tako, kak smo rekli. Dobro, onda nemamo to. Nećemo da vas hemamo, brate, kažemo vas... Kažemo vam da... Okej. Bez spajkova, bez udaranja, bez GPS-a i bez blokiranja. Nemojte kretat, Jožba, nema još naših narod. Daj molim te da izađe ovaj... Glavonja. Ima dobro, lik u motoru da znate. E, ukrosi nam džojk iz GPK-a, bura. Stari ne vozi ovaj retard. Oj, ko vozi, pa vi ćete pat. Tišina, alo. E, bez ruki vozi. Ko vozi, ko vozi. Kako mi vidite kako je napunjena stakla, ko... Vidiš mu glave, koka je, bog te. Au, ko vozi. Tišina. Ako uspe jedan skok. Uj, odo biciklom uzjeba, ne može mi ovaj kralj, ba, lakše je biciklom. A o kom ti pričaš? Kako ti poznaš mene, kak ti znaš ko sam? Zatvore su mi prozori. Mora mi se sina, bješ, bješ. Odo po bicikla sanine, sad ću dolo. Čekaj me! Može s nama ona. Vidi ova vrišti, cijeneru. Brate, što ste nam ukrali džojstik iz GPK-a? Proveri GPK, samo da vidim, brate. Samo da uslika ga, molim. Kako je retardio? Ukrali džojstik iz GPK-a, da. Bome jesu, da. Dao, sačekaj tu. Nema GPK-a, ništa. Hajte, hajte. Tu smo, tu smo. Davido! Evo ga vana bicikla. Ajde, jebem li ti mater u pičku. Jebem li ti sve. Čao, agente S. Kako si, agente S? Mi smo spremni, mi smo spremni. Bom! Te ste, rekli smo slobodan prolaz. Rekli smo slobodan prolaz, zamolio bih vas da se pomaknete. Evo već problem, evo viš, nevjerovatno. Evo ovako, stavio mi je tempomat, kak da skinem tempomat? 90! Oj, ne znaš tempomat, skončio, moguć! Oj, koliko glupo! Ne možeš, Vajs je toliko glup da to nema u pički materno. Viš nitro je, znaš. Da, lagano. Jel postoji ikakva opcija da mutam Twice-a, samo njega? Ja mislim da čak i tako znaš mu račun. Mišić ko sam mute. Slušaj, Zika, mi tem nismo rekli kakva je situacija, znači ja vozim 10 minuta i onda Čomi nastavlja ono za ozbilju. Dobro, ma ništa, sam polako. Tako da se ne mora sakirati, znači ja vozim konstantno, već samo malo da si ono nabijem adrenalina. A da, 650, zaboravio sam. 650, a? Jel to radio 650? Ona je samo zadnja stanca da bude voda u slučaju da auto ne radi, da smo da plivamo. Okej, može. Znači, zadnja stanca voda, definitivno. Zadnja stanca voda i on da i kula style. Okay. Samo pripaste i oni sad nose ih. Ova si ih izradio, vrate, nisi svjesna. Gledam ti ja iza, nemoj ti uopšte. Fuck, nisam znao da se ovo ovdje nalazi. Bravo. Morao bi se samo malo, samo bi se trebali malo pomaknuti, nešto nam je zabago internet, stvarno. Imamo problem sa konekcijom. Prijatelju je konekcija, otišla mu je konekcija. Sorry, brate, smetaš mi. Ne možeš tu. Samo malo, gospodo. Ne mogu nastezati! Ovaj će nastezati. Molim te, možeš li pomaknuti? Pomeri, ne možeš. Zaglavili smo dole
auto nam se srušio Pici, sam, ne znamo iz nekih nepoznatih razloga, stvarno. Ovo je sve dio plan, ovo je sve dio plan. Ajde, pušit ćemo vas, to što nismo kompeti, što sam ja u pidi u kudu. Ajde, samo pusti Erbite posle ovoga, molim. Ej, ne, evo, neko ne zika ništa. Čekaj, gaziš, evo. Gaziš čoveka, stari. Ali, ovaj će da umre 100%. Ja nemoj da gaziš čovjeka, buraz, znači... Nasto je problem. Okej, okej. Pustit ćemo vas i to je to, ajde, ne bih. Okej, u redu, ali... Okej, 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 okej. Pomoć motor. Ajde, motor, samo pomoć, izlazi tamo, ne možeš izaći. Motor, stepence, ćeš puška na ovo. Može, može, može stepence, može stepence. Može stepence, samo slobodite, molim vas stepence. Ajde. Molim vas, samo da se pomaknete. Važi, važi. A ovaj motor je izbagovan izgleda. Kako vam pomogne? Molim te, podigni ovaj motor iza sebe. Hvala. Šta je ovo? Kako sam ušao ovdje, sunce tjeve? Potržao sam pištolj na tebi. Možeš se pomaknut, gospodine, molim vas. Samo malo, imamo neki problema ovdje. Na ivicu, na ivicu. Nećemo ostaviti auto za prisjedanje. Bravo, bravo. Punt, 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 još malo. Pogurajte nas! Samo malo, samo malo, samo malo, samo malo. Uvati, ja ću zaviti. Samo malo. Ja kažem tu, mucu, evo ga, bravo momci, dobre, bravo, nešto je bilo zašekalo. Da. Sa volanom. Gdje ti nađe ovaj prolaz, ja nisam znao to psuji. Nije isto, buras, prvi put sam ga vidio, rekao ovo je nešto novo ovdje, morao sam isprobati da vidim čem se radi. Jevi ga, kiksala je baba, nema veze, opušteno. Zaslužujemo popravku izgubio... drugog. Ha? Dosadlo ljudima čekat tamo, izgubio si i pala, nema, isključili se. Nisu se oni isključili jer je njima dosadlo, već su oni skontali da su njima dva auta potrebna da nas uhvate. Au, njih je 20 iza nas trenutno. Pobeći će za 20 sekundi, samo kad budete želeli. Pao motor, to. Sam od sebe, pozada. Jurete kola. 10 automobila. A vidiš, idemo... Bez rezanja 10. To je diskriminacija. Jesmo, krompirko. Šta se da ostavi sjedanje? Pa ostavi nam ako bude trebalo, da što smo na 80%. Da već. Gle, znaš samo da je helijudrom, brate, da si znamljio heli? A ono što se veliki skok napravi pa se poleti gore. Tu kada uđeš u vodu, pa ka desno, brate, ima da se popne, te imamo mironivačke matke. Tu? Sada je izvodu ono, jel? Preko puta, preko puta, znači mi da preplivamo ka tamo. A, hajde, hajde, hajde. Znaš šta je, heli, izaći, oni te izaći, jel? Ko će izaći? Vidi, ako misliš da postoji šansa da će izaći tezat, nas sigurno će nas tezat. Znači, bolje da izbjegnemo tu situaciju. Believe me, bro. Dobra je stvar što mi imamo... Zaždjen! Ovo, za kisik. Čomi, najbolje mu da mu kažeš na ovu desnu vamo bauštelu. Ti tamo brzo se penješ. Jesi ona tik toku vidio? Krompir. Znaš kako što je bila vrh gore? Samo rao. Radio je samo dosta puta presipravio. Kompiruša, tamo gdje si mjeli postavljio na 379. Ona druga bauštela. I otvoriš tamo gdje otvoriš ti vrata. Ona bauštela... Može, ali to je od Ike, da neće možda tamo šta praviti probleme. Ali... Nije, nije ta bauštela, 379. Dobro. Ona sa dva prelaza. Da, skok na drugu, pa se pokne... Razumeš? Da, da, znam, znam. E, gore, ostavi, tamo je najbolje. Ali... Tu nas ne mogu tezat, ne mogu ništa. Okej, jel želiš da odem na ovaj marker ili čemu on služi? Nema markera. Zašto je on tu stavljen? Ja sam skinuo džabe. Okej. Vi koliko Mustanga izaš, daj. Ne, ne, namjerno se sprdaju. Sprdaju se. Izbrojio sam tačno 19 Mustanga, samo Mustanga. Dobro nam ne pucao. 19 Mustanga.
Biroša je ostavio sve. Dobar. 2, 3 Mustanga, 4, 5... 5, 6, 7, 8, 9! Kako silaze se? Ej. Još da je Nelly u heliju, brate, stvarno tankom ne bi mogli pobjegnat. A ja se ne brinem, dok su boce uznao sam... Evo, ostavio sam, znači nije gore vrh, nego ovaj sprat ispod što ima moš na povezu. Tako je, tako je, tako je. A jel si mi dao prostor malo se popne? Da. Jel moguće? Dobro, uradio si ih dobro, dobro si ih uradio. Dobro si ih uradio. Ništa, prelazimo. Hmm? Okay. Kada ćeš? Prelazimo. 3, 4, sad. Što, adrenalin te pukao, a? A znaju mu se ruke, kaže. Samo četvrat je ostalo od njih 19. To ti je uspjeh iskreno. Bravo, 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 bravo. Poginuo jedan, poginuo drugi! E, nije drugi, nije ni prvi. E, jeste prvi, jeste i drugi, nije drugi. Jedan poginuo motorista. Bravo, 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 zbunili su se, ne znaju šta rade. Što ovo, brate? Blokada, blokada. A rekli smo bez, ali ono uvijek prekršaju ugovor. Baš u banderu udari. A laki? I to u ovu tvrdu. Hvala! Hvala, brate! Ovo je neki mrtvi care. Vidiš te i gura! Pa nećeš sad valjda? Pa nije ovdje. A, dobro, dobro, dobro. To najavljuje ako šta. Ja sam mislio da smo tu već. Brat, isto da ljude od 13 godina gađa. Gde malo biti? Gde ga onaj pit mu radi? Pa ga pita. Pitaj, pitaj, sad ćemo mi tebe pitat, sačekaj. Ajde, ajde. Ajde. Koč, koč, bravo. Pozdrav, familiju. E, baba.
Stigao nam je još jedan za pomoć ako bude trebala, vatrogasac je tu, kaže, možeš da ga trebati. Oda sam presuđ da budem spreman. Lagano, ne znamo da li će nam trebati pomoć, ali ako bude da, trebala, bi, dobro bilo. Imaj ti auto spremno, onaj bilo, vatrogasac. Sve spremno, sve spremno. Pobjegao sim, pobjegao sim, pobjegao sim! Tijeko sad. Ne, odbač. Odi, odi još malo desno. Dobar si, dobar si. Mega, mega. Sasvim slučajno, sasvim slučajno, sasvim slučajno. Ma, s, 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 s. Sasvim slučajno. Ma, s, s. Klasično. Nije, nema šta se da se mogu da vidim. Vidio ovo što radi. Neko, neko. Posvađala se među sobom. Nama to, nama to sasvim odgovara. Ne može, on iz toka, on su ti glavni za, za ovo. Otkud je on sad mogao znat da smo mi tu? Bravo, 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 bravo. Sad moraš da veslaš. Moram nazad, Fajsa. Šta je bilo, prijatelj, nešto si mi se usporio, jebote. Kobre? A i za nas si, pa ne znam. Ne vidim te baš i za nas. Ma ne trebaju nama ponude, mislim, misli da ćeš ti bit malo ozbiljniji što se tog svega tiče, da će bi malo teže pobjeći, ali ovo je... nemoj se sad triggerovat, rekao si nisi kompetitiv, sad zato što si loš, ti pokušavaš nas jebat, opusti se, frende. Relax baby girl, relax baby girl. Relax baby girl, relax baby, relax baby, everything will be okay, goodbye. Znači, sad ako ne pobjegneš, je problem. Moraš pobjeći. Viš da ja dajem maksimum, brad. Kad te motor izokretu. Šta je ovo bilo, brad? Mislim da nam je pukao. Kome? Kolega. Misliš? Da, da. Rekli su nešto ispred policije se nalazimo ako bude problema. Veročka. Veroki. Veroki. Aj. Glupi pidi. Hvala puno za eliksiri, braćo. Čomi. Evo bo. Jako dobro ti ide, al... Šta, baba? Ozbilj se malo. Gura, zajem moram maks. Moram još bolje od ovoga. Ja, trudim se. Šalim se, dva motora na sebi, imaš i helikopter. E sad bi bilo dobro naći nešto da izbacimo ove motore. E opet u banderu, bravo. Hvala puno na donacijama ljudi, ne mogu da gledam, sad full sam fokus. Ne mogu da idem na moje bolište. E, baba! Agice, ustavi samo sekundu. A? Sekund, ustavi ispod, ispod. Ajde, ajde. Možeš do nas doće, ostali. Da, da, da. Stali smo, ajde, možeš. E, ispo nam je ovaj, sad će on samo doći. Ispo, ispoj mi je neko. Evo, došao je, došao. Evo ga dolazi, tu je. Izvijem se, slabe naočale ima. Ajde. Koliko je vas ovdje? Sjed vam. Sjed, sjed.
Ajde, hlade. Ajde, dobri smo. Ajde. Troje. Vatrogasac? Ej, ko je tu sve na ovome radi? Samo ti, a? A čo mi diti onaj drugi lik? To je Zikin. A to je od tebe, Zika. A da, on nas čeka na bauštinu. Okej, okay, ajde o, a ne, napravimo. Ne čeka nas on, on je ostavio auto. Aha, okej, okay, a... Ajde da nešto vatrogasac napravi. Ti si izlači, Helić. Ajde, kako god. Gde ćeš ti da budeš vatrogasac? Tamo di se izlači Helić, malo ih izgubiš i ideš, onaj pun gas, onaj skoki tamo će skoči tamo. Ne može sane da mi skoči tamo. Čekaj, jel vođi sad prelazim? Ne. Ne, hoćeš, pa ne znam ti ćeš. Krenjemo se samo gore. Vidim vas jako baš, ne vidim. Jel 54 ovo imamo? Da, da. A da, možeš ti još da tjeraš, iskreno. Lagan sam još. Kad dođemo do 30, već postaje zajedan. Da. Bravo. Ja na auto na to. Samo jedan. Si jebem ti. Ja. O Mustang. Samo on. Dobro, nego motor daleko, okej. Okay. Sad ću ga provozim. Da, samo jedan unako. I to ne upaljene rotirke. Al tu su ti svi oni ostali. Od da, da. I helikopter je na tebi. To je snije, ali se okreće. Izgubio Selić. Ko da se u zgradu zapuče? Samo jedan auto. E jebi ga, motori sa dva motora još. Jebe me što nemam nitro, znaš. Vatrogasni. E, reci. Gde ćeš ti da budeš? Pa hoćeš tamo od... Zihelić izlačiš, nećeš. Ne mogu da skočim tamo. Ja mislim tamo. Da bi najbolje bilo možda tamo gdje se Helić uzima, ali pa kad to, mi njima da. Uzmemo neku finu, ono... Prednost samo, i pun gas da. Tamo možeš. Hoćeš kad budem imao prednost da odem tamo odmah. Da. Motori... Zika, jesi s nama? Motori, to je lagano. Tu sam, tu sam ja. Mi imamo auto sad ovamo na Božiteli. Drugi. Da. Tako, koji? Da, tako je. Sunrise. Hoćeš da probam da presednemo tamo? Ja se ne bi igrao s time. Pa hajde pokušaj! Nemoj još. Ajde probam. Ne, veruj mi, on kad skoči okay. Tamo na drugu stranu neće njih biti iza. Baš ćemo imati ono vremena. Penje se ono i na drugu. Jel ozbiljno? Da. Da, ništa, bjež, već silaz tu. Bravo, bjež. Samo znači, motor. Prezadnji sprat most što spaja gore Bauštel u drugu, bjež, znate? Bjež. Ajde da pogledam odavde, gdje nam je. Ja ne vidim auto. I ja ne vidim. Vidim Mustanga. Ide Mustang crveni za sobom. U, bravo. Šino me. Kako si pogodio šin? Bravo, sam motor imaš sad. Sad ćemo film. Hoćemo li? Da. Vatrogasni, spremi se, vatrogasni. Znači... Tu ti je jedan Mustang. Vidim blizu, sad će ok, sam mi reci kad se izlazi. Uf! Samo mi reci kad budeš skako. Princeza psiho! Samo napomeni 3 sekunde prije kada izađemo i to je to. Jel svi izlazimo? Da. S kojim ti autom vas ugasat? Sunrise. Jel ti ideš ka tom čomi da presjednemo ili... Da. Češ da pošljem krompiruš da provjeri jel auto još tamo? Jel ćemo? E sad su svi na tebi, nisi ovdje trebao to raditi, brale.
Ne, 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 nikako, nikako, nikako. Nikako, nikako, bježi što rade voda još. Trebao se skočiti. A? Što nisi skako, čemu? Ne može, ajde, sve. Ajde. Može, može. Ne može, ne može, imam 30%, zato ti pričam. Au, ne može ovako nikako. Dok krompiraš, evo možda proviriš. Oh, fuck. Proviri samo malim ti, ali nam auto još gore. Ovako nema šanse da bi ovo izdal, pal mi sigurno. A ja sam mislio da ih je manje. Idem ti ja na tu bauštalo, se popet yeah. Gore sad, aj. Ne, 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 na drugu. Gdje skok se radi, da, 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 kod ovaj tamo, kod, kad pređeš onaj most, tamo će biti. Ajde. E, moje auto tamo, gdje je drugi most, onaj predzadnji. Nek bude dva, nek bude dva, ti stani ispred vatrogasne. Čao mi, još nam je auto gore, hajde pokušamo, pa puklo da puklo. Jel možeš lijevo upasti tu? A znaš šta bi bilo krompiruća, da ti blokiraš policajce. Znaš, i oni lagano... To ne bilo loše da se nađete vi na istom mjestu i mi kad dođemo da ti samo zablokiraš. Samo ih zablokiraj, samo i to je to, aj molim. Čisto da mi budemo imali uspješan ovaj... Sami kaže kad budete spremni. Ti zablokiraj i samo gaz, ješi. Tamo sam, eto, ja sam prošao, samo treba krompiruća... Moramo sad sačkat krompiruća, dajte im 5 minuta. Čekaj neko dođe, ne požuri. Čo mi, dok oni to rade... Ovo je odlično. Neko NPC auta, znam kako ću s tim izdjeti, probat ću. Pa samo i blokiraj, šta još bolje, ti ćeš pasti, jebi. Čo mi, daj Bauštel još jednu šansu. Hoću, bre, samo da se pripreme. A čekaj, on će biti na Bauštel. Znači, znaš onaj kad pređeš onaj most, tamo se sakrije. Neće biti na Bauštel, viš da idu na... E, a gdje ćete vi biti? Na Bauštel? Da, da, da. Okej. Kaži mi kad ste spremni vatrogasni jer nemam još puno opcija. Ja sam spreman, ne znam gdje krepiraš. A sad evo gore idem da blokiram. Ja si spreman krompir? Da, da, predzadnji sprat, ono gore most. Tu ti je vatrogasac, tu ti je vatrogasac. Ti ćeš i blokirat čim mi prođemo. Vatrogasac je spreman on. Pa ne znam gdje je taj čovjek jeba. Biroša, ne vidim se ja. Znaš... Druga bauštela ispod zadnjeg sprat, predzadnji sprat, kurac. Ako me ne vidiš, evo tu je auto. A, zika, gdje je tu auto? Jesi ti, on ti je na 379, onaj vatrogasac. 379? Da, to je a, ta bauštela. Ja na 393, kurac, ona kod salona. Aj, vozi se još malo. Aj, lagano, lagano, lagano. Lagano aj, nije to daleko, ajde, polako. Vatrogasni, ono naše, vatrogasni. Ono naše vatrogasni. Čao mi, ako imaš goriva, vozi autoput cijeli krug. Hajde, dolazi ja na 3. Ne treba njih požurivat, znaš, nek se spreme. Znam, nego ja gledam da malo napravim prednost, ali sporo mi ide auto. Ne može, prednost probaj da vidiš. Samo, probaj samo... Ma sam se vozi, boli te kurac. Sam da... Ti sti krompiruću, koja sad bauštela? Ova lijeva, ali... 379, ova... Jer vatrogasni naša klasika jebote, vatrogasni. A ti ćeš skakat iz one velike u... Da. Ajde, eto, tamo ću ti daj. Ne, ne skačeš, nego prezadnji sprat ima most, to povezuje. Peć preko tog mostića gore, na drugu bauštu. Da, okej, dobro. Ima već ovdje auto, Sunrise, ostavim ja sam ovim PC auto da blokiram. Ja i dalje ne znam gdje ste vi, brate, da radite ono moje ili... Ajde ti napravi ono moje, znamo gdje smo. Ajde to, vatrogasno. Ajde, ali nek ti proba pomoć Krompiruša. Krompiruša, daj dođi ovdje da ih blokiraš, molim. E, samo vidi, pošalj lokaciju. Vidi, ono je vatrogasac, na 333, to je Krompirušin broj. Pošalji lokaciju gdje onda dođe. Je, tu smo jedan pored drugog, može. E, to je ajde. To onda, to je to. Znači, nek blokira čim se ja budem penjao, može? Krompiruša, dođi kod mene da ti opet dođi. Kaj, uzimam Sunrise, evo ga ovdje pored, čekaj. E, jebo, Sunrise, ne. Daj ti njima još malo vremena, daj im 2 minute, barem da se skontaju. Policajac došao. Zajebaš. Pucam me, da. Puca? Ne znam. A šta ra... Jesi živ, vatrogasni? Ispucao nas, vatrogasni. Ja sam živ, a krompiruša ubio, ne znam zašto da je ubio. Dobro, ajde, naš gdje ćemo? Brutalnost policijska. Di? Sad ću pravim ja poprim kola, čekaj. Izbušio me, brate, i gume, i auto, i mene, i sve živo. Mene juri sad crveni, šta je ovo? Ne veze, sad ću ja probam da popravim kola, ajde. Jedan skok ću probam da urinim za popravku koji ne znaju oni. Kaki bolesnici, buraz, lik izad i pušku izrafala nas.
ne znam šta da radimo, ljudi. Ništa, ja sam čist. Jedini nam je spas, ono auto gore na bauštelu. Nema ga, čuješ radio. Ti ne čuješ radio. Krompiruš, jel nema auta koji će ostaviti? Njega su ukucali. Ne, izbušio ga policajac, došao gore, izbušio. Na 379 gdje si ostavio auto? Ko je, jeste, iskucao i mene i auto i sve živo. Aj čo mi brzo, dičiš, ja sam slobodan, ajde. Ajde, hoćeš... Znaš gdje? Di. Stani, vatrogasac, jel znaš aerodrom da radiš? Aerodrom da radim... Zika, aj poslušaj me nešto, Zika, slušaj. Znaš ono tamo predsjedanje, ono tvoje kod industrijske zone, što moraš skoči gore, ima onaj uski prolaz mali. Ne znam. Ma najbolje je da Čomi kaže on vodi, najlakše je tak ljudi. Najbolje bi bilo da Čomi kaže. Čomi, di ćeš, samo reci di ćeš. E ovdje je najbolje, kroz cigansko ovu. Cigansko naselje, brate, da im ja prođem kroz uski pa desno ono, znaš. Aha, znam. Jel može tu? Može, idem tamo, aj. Kaži mi za koliko ja da dođem tamo. Čekaj, opet me Mustang juri, brate, čekaj da ja odem. To jest, ne juri me, evo. Znači, cigansko i onda skreneš desno i tu sam ja, može, ajde. Može tu. Sprema se. Stižem. Na koliko sam postao? Znači, ispod mosta sam da me ne vidim. 26. Vrate ga, čekaj, nemoj da bežiš bez njega, bre. Čekaj. Ako se odveže. Vi ste krivi, vi ste svi na istu stranu. Evo ga, odvezam se. Nemoj! Paš ćemo svi, bura, stop. Vrati se po njega. Ali evo, idem, naprijed ću krug. Što ste svi na istu stranu? Čekaj da ga upucam. SS! Gotovo, jebi ga, pao je. Svi ste na istu stranu išli, zašto, buraz, ima? Adrenalin. Kako smo već na 84%? Beži, pobjega si, beži, daleko su baš. Daleko ti Mustanga će te stigne na pravac, to. Skreni tu levo. To. Ja nisam ni skontuo da je tu presjedanje. Znamo ja i Čomi, dobro je presjeda, a što je naj... Čomi, trebao si nam reći, brate, 3, 2, 1... Vidi ga ovaj, buraz. SS. Što je lijebe? I svi kako je pobjegao jer se boji da ćemo ga onaj... prijaviti. Dobili danas trali permu, ban dvojica policajaca, našli mi moj stream, buraz. Polako. Tu lijevo gore ti je dobro, ako gore na... Tu će ga čekati, nek ide pravo. Opušteno, zna što. Zna vatrogas. Ovdje se lomi auto puno, to me strah sam. Ma jok. Pa ne, lomi se. Dobro je. To sam samo pravo. Na to. To je to. Obustavno. Da. Jeste, sve znaju, buraz. Sve znaju, pogotovo ovaj žeton. Dobro, ajde, zlomit će njima sad vatrogasac kičmu. Samo da mi krenu pit radi da sami sebe izlome sad, gledaj ovo. Ajde. Bravo. Oštro, bravo. Da sam ga zajebo namjerno, pa ajde, nego nisam. Vidi ga di je, Hilić. Jebi ga. Slomio sam mu noge, buraz, ja mislim da sam mu ruke sad slomio, a gledaj Mustang iza, jebe. Bravo. Ne.
clean, clean. Joj, da će onaj žile upast u vodu. Upoj. Zaglavio se. Ne da upucam na toristu u glavu. A, nije mu stalo auto, nije mu stalo auto. Hoćeš me blokirat mrtvim motorom, brat. To, nek si ga. I ja bi, to ti plus jedan bod kod mene kad srušiš. Eno, umro je. E, sad će da te pitaju, brate, gotov si. Joj, daj, bo se sad. Joj, gledaj, Mustanga. Gotov si, ubio sam. Imaš glajdanje ovdje, Dureviš. Znao sam, gotov si sad, sad si poludio. Dobro, poludio sad, Nemojte. E, gore imaš bazen lijevo. Sad gledaj ovu šemicu. Opa, pućina. Već je neko riknu. Ja, znaš gledanje, Dureviš? Je li LSP diovac? To je to. Lijep skok, sagam. Ovo je dobar skok, sviđa mi se. To je to. A, ne dole. Ne, cisterna! Ne! Jebi. Čo mi pucaj mi od glavu poslije ovog boli? Aj, Ivane, nisam ga izgubio sekundu.